Шоу, кой вам убрзава пулс. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Odlično. Kako se osjećate pre testiranja? Pa, meni ovo je još jedna avantura. Neka neprijatnost, trema. Ne, došla sam ovde da pobedim poligraf. Ja sam nepobediva. Ovo sam samo vama dozvolila da me ovako vezujete. Znate. To osjećam se počašćen. Da. Da spočinjem, molim vas, budete mirni. Gledat ćete. Ima na kumaranica. I uvek se u junu setim se svega, jer u junu moja godišnjica smrti. Da li je vaše ime Jovana Jeremić? Da. Da li se stidite što potičete iz malog mesta i da ste zato želeli po svaku cenu da uspete u Beogradu? Ne. Ne. Ja se ponosim što sam iz Šumatije i nemam taj problem uopšte i da mogu da biram opet bi bila. Moj uspeh je duplo veći što sam ja došla iz Ljiga i napravila ovakav vanserijski uspeh. Za mene su se mnogi pitali ko stoji iza mene. Da li strane službe, da li naše službe, da li uticajni tajkuni, da li ljubavnici, da li vračare. A vrlo je prosto. Iza mene samo stoji moj rad, obrazovanje, vaspitanje i Bog. Bog me čuva. Da li ste imali nepristojne ponude na početku karijere? Da. Jako puno. Jako puno? Jako puno. Mnogo su mi nudili posao, mnogi političari, ali za uzvrat da spavaju sa mnom. I da nije bilo upravo jednog čoveka koji me na neki način sačuvao od jednog tipa koji je onako baš bio bacio oko na mene i nije razumeo šta znači ne. Bilo bi vrlo opasno, ali sam iščupala živu glavu. Da li vas je bolelo to što su vas drugovi iz srednje škole šikanirali i mrzeli jer ste želeli da u svemu budete najbolji? Da. Tada me je bolelo. Jer sam bila apsolutno odbačena. I nisam bila prihvaćena i u tom momentu tada je to meni bilo katastrofalno, zato što nisam imala ni s kim da se družim, a da nisam imala ni vremena, ali mi je tada bolelo. Sada iz ove perspektive mislim da su mi učinili veliku uslugu, što vreme nisam gubila sa tim psihoprofilima ljudi. Da li je tačno da su vas profesori zvali da vam se izvinjavaju i mi sada krivo što vas nisu proglasili đakom generacije? Ne. Direktor me nije zvao. Pošto je on uticao da ja ne budem đak generacije, nije me zvao da mi se izvini ni posle ovoliko godina. Iako mi je naneo veliku nepravdu i veliki problem, pre svega hormonski disbalans i sve kasnije probleme koje sam imala sa zdravljem, imala sam zbog toga. Jer sam na pravdi Boga u osnovnoj školi izgubila tu titulu đaka generacije. Ali da ne bude zabune, ja sam bila đak generacije u srednjoj. Da li je tačno da biste voleli se bavite politikom? Ne. Ne? Ne. Što toliko dugo razmišljanje? Zato što sam nekada volela, ali sada više ne. Tako što sam upoznala političare kroz jutarnji program i kroz neko pravljenje narednih projekata koje planiram i odustala sam. Ranije da, ali sad sam apsolutno sigurna, nikad ne bih volela se bavim politikom, niti ću se baviti. A da li je tačno su pojedine koleginice žalile da vam unište brak? Koleginice, ne. A ko je pokušao? Možda jedan novinar jeste, sa jednom nameštenom aferom, na početku. Ali koleginice ne, zato što znaju da to ne treba da rade. Dosta me se boje. Jer ja tuđe ne diram, ali svoje ne dam. I znam da budem jako, jako loša kad me neko dira. Dobro. Da li su vam se pojedini učesnici parova udvarali? Da. Jesu, ali džabe, uzalud. Dobro. A da li ste nekad prevarili partnera ili supruga?
Nikad. Apsolutno nikad u životu. I ponosim se sa tim. Ja sam žena koja ne vara, to je moj kodeks. Da li ste teško podnali to što vam je kolega Siniša Svilan izdahnuo na vašim rukama? Da. On je bukvalno umro gledajući u mene, pogledom uprtim u mene. Uhvatio se za bravu, ja sam izašla iz informativne redakcije, sam bila poslata na teren i čovjek je samo pao. U momentu kada imate srčani udar, vama se trese cijelo telo, pritrčao je kolega da ga uhvati za glavu i kako ga je držao za glavu, Siniša je gledao direktno u mene i te plave oči, mislim, me i dan danas proganjaju. To je meni bilo jako teško zato što je Siniša bio čovjek koji stvarno vjerovao u mene. Sjećam se njegovih reči, on mi je tad rekao da ja samo treba da budem ono što jesam. Ivana Komaramica. I uvek se u junu setim se svega jer u junu moja godišnjica smrti. A njega su svi volali. On nije samo radio za Happy i za Pink i za sve, on je ono što je bio Tijanić kod nas, to je bio Siniša Svilan u Hrvatskoj. I stvarno, on je umro onako kako umiru veliki urednici na televiziji. A da li ste posećivali psihijatra? Nikad, ali planiram. Evo da ti otkrijem nešto novo. Da, nisam posećivala, ali planiram da posećem. Znači, odgovor je ne. A da li je tačno da imate saznanja da su neke voditeljke elitne prostitutke? Da. Imam saznanje. Imam saznanje, ali nemam dokaze. Pravne dokaze koje bi to potkrepili. Ne želim više da se neke žene predstavljaju da su voditeljke i velike novinarke, u životu nisu napisale ni jedan tekst. Znači, ja sam i urednik i novinar i voditelj sve za moje vikend jutro i od sada svaka moja koleginica koja bude izašla u javnost i bude lagala o tome šta je, bude se predstavljala da je novinarka, a suštinski je samo voditeljka, reagovaću. Jer mi smo i stigli dovde zato što su intelektualci ćutali. Ja više neću da ćutim po tom pitanju. I mora da se zna šta je ko. Da li je neko ljubavnica političara pa je zbog toga napredovala u informativnom programu ili je ozbiljan novinar koji je svojim radom i trudom napredovao pisanjem svojih tekstova i danonoćnim provođenjem u informativnoj redakciji, kao što sam to bila ja, na primjer. Dobro. Test se završava, molim vas, ostanete mirni. U nastavku. Ajde, ovako. Evo, gospođo Jeremić, ovo se sad nikad nije desilo da ovoliko pitanja ima na testu, a da vi prođete test. To je stvarno nešto što se prvi put desilo u emisiji, tako da ja vam čestitam. Ja sam uvek iskrena jer ako bih ja lagala nekog, ja bih pre svega lagala sebe. Ja sam vrlo iskren i pošten čovek. I meni u životu to mnogo važnije nego bilo šta drugo. Jer i kada se sve ovo završi i kada više ovog ne bude bilo, ja želim da iza mene ostane da sam stvarno bila dobar čovek i da nikog nisam dirala, ali da sam i kad sam činila neke ružne stvari drugim ljudima, to je samo bilo u samoodbrani jer su me oni prvi dirali. I ovo je drugi poligraf koji sam prošla od početka do kraja. Dobro, nego, ja sam našao da vas pitam nevezano za ovo, kako se zove. Socijalnim mrežama okruže neki snimci gdje vi igrate i to se sad raširilo. Sve postao, zamolim, evo možete nam pokažete ove ovdje neke pokrete. Šta vam treba? Ovo što je popularno, da. Ovo što je sada popularno na društvenim mrežama, to je toliki talas gledanja izazvalo. Rekli su mi sve kolege da sam na prvom mjestu bila i ja sa ovim igranjem. U skladu sa tim, evo da pokažem te pokrete. Da, ajde. Gdje da stanem? Ajde. Ovo je nagrada zato što sam prošla poligraf. Da. Ajde, ovako.